studija. Hvala mnogo, Neno. Dakle, gola Berta u muzeju Paje Jovanovića. Ne znam kako se to desilo da toliko dugo Vladimir Arsenijević nije bio gost ovde kod mene. Koliko ima godina? 10 godina, koliko. Dobro jutro, hvala što si došao. Hvala vam. Ti, ja i Anđela, u stvari je remake romana Anđela koji ja odmah moram da se ogradim, nisam stigla da pročitam među tih nekoliko Vladimirovih dela, to mi je nekako izmaklo. Ili možda potresno sam htjela tu groznu 92. godinu da zaboravim. Sad pričamo Vladimir i ja, u stvari 92. je bila najgora od svih godina koja neka naša generacija doživala. Prvo lično pitanje, koliko pisac treba da bude nesujetan ili skroman pa da kaže nije mi se sviđao roman, hoću da ga preradim. Šta je to? To nikad niko u Srbiji nije uradio. Obično svako delo je životno delo, epohalno, samo ga čitalac nije razumeo. Ovdje si ti rekao, ja je ne volim. Da, ja prvo, dakle, ta knjiga U potpuni sa kojoj sam ja krenuo i onda ta Anđela sa kojim sam nastavio su delovi te tetralogije Kloaka Maksima. Znači, mi je bilo jako važno da se to meni svidi na dva nivoa, i kao knjiga i kao jedan od delova neke veće celine, da bih mogao da ovaj nastavim dalje. A sad, šta znam, da li ljudi to kažu ili ne kažu, recimo u muzičkom svetu je stvarno poznat onaj sindrom drugog albuma. Dakle, to kaže kada prva stvar koju radite ima taj neki ipak nenormalan uspeh, onda je znatno teže, naravno, iz različitih razloga raditi na toj svojoj drugoj stvari. A u mom slučaju ta druga stvar je bila knjiga Anđela. Onda sam ja malo bio pritisnut od strane izdavača koja me je gurkao, jer da su ljudi pitali kad će konačno ta druga knjiga i tako dalje. I onda sam ja to naprosto pustio od sebe u jednom obliku kojim ja nisam bio baš posebno zadovoljan. A onda neko sam video da to zadovoljstvo ima veze i sa nekim stvarima koje se ne čuju samo mene i tog teksta, nego činjenica da sam ja stvarno istovremeno i živeo tu stvarnost i pisao njoj i da nekako je uvek čoveku trebalo da malo izađe iz toga, da se nekako i baš upravo ta priča o toj 92. 3. 4. godini na tom teškom mraku koji je tada vladao, i onda nekako sam ostavio jednu suštinski neki umor s njime i napustio tu tetralogiju i krenuo da piše neke druge. Da, i vraća nas sad Anđela. Mene prošle nedelje potreslo, ali baš bukvalno potreslo, ne preterujem, pismo objavljeno u Nedeljniku, pismo idealnom čitalcu. Prvo, da li uopšte postoji idealan čitalac kada je u pitanju štivo koje je do te mere intimno? Ovo jeste neka vrsta intimne ispovesti. Kad kažemo intimno, ne mislimo samo na muško-ženske odnose, ima još doživlje. Pa dobro, idealan čitalac čak i postoji kao u književnoj teoriji, to je otprilike ona jedan čitalac kome bi se autor pretpostavka i obraća kada piše. Dakle, neko ko ima jedan apsolutni kontakt sa tekstom na emotivnom, stilskom, svim planovima i koji prosto uspostavlja tu vrstu razumevanja teksta koji autor, recimo, priželjkuje. Sa druge strane, jasno je i to književnost i umetnost i uopšte čini toliko divnim da svako ima pravo na sobstveno tumačenje i da u tom smislu u ovoj realnosti idealnog čitaoca nema. Ali ovo je bio moj pokušaj da samo sebi nekako odgovorim zašto sam ja uopšte ušao u taj, možda pomalo ludački, proces da ponovo napišem neku knjigu koja je već bila napisana i objavljena tamo davne 97. godine, i da sam ja zapravo tokom svih tih godina, znači evo sad je praktično 20 godina, mislio da ću to u jednom momentu da uradim, ali iz pogrešnih razloga. Da sam mislio da će nas vreme udaljiti nekako, da ćemo se naći u nekoj potpuno drugačijoj stvarnosti, pa ću ja kao nekako fino iz te drugačije stvarnosti, da, iz neke švajcarske ću ja sada pišem. A onda smo videli da u stvari nema te distance, da se stvari neprestano prelivaju, i iako ja nisam od onih kukavnih ljudi koji misle da je stalno sve gore i gore, jer treba biti pomalo i društveno neodgovoran, pa misli da je danas gore nego što je bilo, recimo, pomenute 92. godine, ali je činjenica da se stvarnost valja, da nema tu nekih happy endova, nema onih breakova i krajeva, i ako vi imate to jedno iskustvo, vi vidite da je to čitav jedan kontinuitet koji nas donosi do današnjeg dana, tako da ja u stvari nisam pisao ni iz kakve druge stvarnosti, nego sam zapravo shvatio da je to sad jedna ista stvarnost i da to treba da iskoristim pišući tu knjigu Ti i ja. To je život u stvari, to nije stvarnost, to je život, mi to sve živimo. Ovo je bilo teško napisati knjigu, ono, u potpalu gdje još, pa posle i ovu, o trenutku koju živiš. Nemaš tu kritičku distancu, ne znaš šta će na kraju od svega biti. Da, mada ja stvarno čak i tada sam mislio, mene su malo i tukli time po glavi, u smislu, nemaš istorijsku distancu,
kao da sad negde u kamenu i uklesano moraš da imaš historijski istanje. Ne, kao da su stavimo utiski, ali to je bila ideja. Da, ali to je samo u smislu, ako ti sada želiš se baviš nekom istorijskom prozom, da daješ neke odgovore, da znaš šta se dešavalo tamo na terenu, kako su se pomerale neke vojske, mene ništa od svega toga uopšte nije interesovalo. Mene je interesovala ona svakodnevica koju smo mi živeli i koju sam ja nekako na svojoj koži osjećao. Pa tome za mene je mnogo, mnogo važniji bio taj stomačni osjećaj koji smo mi nosili sa sobom, nego nešto cerebralno, nešto u glavi, što sam ja sad doneo neke užasno pametne zaključke. Ja sam i tada shvatio, ostao do sada, da meni uopšte poenta nije u toj vrsti pametovanja o tome ko je šta, kome i zašto, nego u opisivanju te atmosfere koja je vladala i u kojoj smo se mi nekako zatekli, a što bi se ono rekao, ni luk jeli, ni luk miris. Dobro se sećam 92. i tvrdim da je to bila najgora godina u našim životima do sada, gore i od 93. gore i od 99. Zato što je počela relativno normalno, kao Hrvatska se malo bila primirila, je li tako? Da. Mi smo još uvek živjeli okej, na tragu Ante Markovića. I onda za nas u Srbiji se dešavaju sankcije, 31. maj pamtit ću ga doživotno i ulazak u pakao bede, a u Bosni počinje pakao rata. Tako je, tako je. I? I u sve to, naravno, ta hiperinflacija koja uzima... I u sve to, naravno, demonstracije protiv Miloševića. Maha demonstracije, dakle, ti lažirani izbori, ove Miloševićevi u maju te godine, ta jedna čvrsta uspostava vlasti i uspostavljanje sankcija koje nas ponašlo potpuno, zapravo na jedan vrlo, vrlo efikasan način izoluju od ostatka sveta i mi se zapravo konačno počnemo da nalazimo u onom jednom farnom loncu u kome se nalazimo praktično do 2000. godine i do 5. oktobra, kada... kako god, šta god se dešavalo i kako se nije dešavalo, ali to je jedan rez i počinje jedna nešto drugačije stvarnost. Tako da 92. godina nam jeste ključna za uopšte razumevanje uopšte čitave dinamike 90. godina. Tako da, po meni, kažem, malo je neodgovorno porediti današnje doba sa tim, jer intenzitet tragedije koji se valjao nad našim glavama, a kad kažem mi, mislim na čitav naš region, je tad bio zaista toliki da se sad o njemu samo prosto mogu pisati knjige. Ima tu, meni se dopada što postoji vremeplov, pa se tačno sećamo svih datuma, gde smo bili mi, gde je bio svet. 92. godine, pre neki dan sam ćerki o tome pričala, koja ima 12 godina i ne zna ništa od ovoga. Gde je Barcelona, gde je Beograd, i onda sam mi rekla, ti znaš da su Beograd i Barcelona bili u istom trenutku kandidati za olimpijske igre. Gde je Beograd, a gde je Barcelona danas? Da, mi smo mnogo... To je 92. Tako je, mi smo mnogo, naravno, izgubili svime time i čitavim tim nizom zabluda, pogrešnih političkih odluka, neodgovornosti, pa mislim, mogu da kažem, zaista i zla. I namjerno vođenih procesa, nije to baš sve bilo tako stihijski. I onda sve je tako, eto, mi smo nezadovoljni tom našom stvarnošću, nezadovoljni smo politikom, nezadovoljni smo svime oko nas. I sa punim pravom, ja moram da kažem. Ali ipak, kada čovjek pogleda, recimo, zadnjih 15 godina, ipak na neki način neke stvari smo počeli malo da razvijamo i drugačije izgleda ta naša stvarnost danas i, mislim, vi možete sebi da obezbijete neke malo nešto normalnosti. Ima koliko ta, i dalje jako dominira taj negativni deo naše stvarnosti, mislim da danas ipak imate jednu vrstu privilegije da možete makar na mikroplanu da se malo izolujete od nje. Da. Da živite nekom vrstom tako opšte normalnosti. Imate izbor, tad nismo imali izbor. Tad jednostavno vi niste mogli da dozvolite sebi tu vrstu luksusa. Kako smo preživjeli, Vladimire? Zato što meni se čini da kada bih danas morala da ponovo preživljavam 92. i 93. godinu, ne bih izdržala. To mi se tako čini. Ni bedu, ni razno druga iskušenja. Kako smo preživjeli u tom trenutku? Mislim, čovek je žilava životinja i na svašta se navikne i takve okolnosti su ljudi da čak i to što smo... Da, hoću kažem, biće, jel, ali mislim da ona jedna logika usmeravanja zadovoljstva na intimni plan i na male, navodno male stvari, ali koje su za nas jednako važne kao bilo koja istorija koja se nad nama valja, jer s jedne strane možda evo sada se zakucavaju, ne znam, avioni u tamo one kule bliznakinje 11. septembra, ne znam, a sa druge strane neko se upravo zaljubio ili neko ima divan razgovor sa prijateljicom u skafu, neke male jednostavne stvari koje se ne tiču sveta, ali su jako, jako važne nama. Mi od toga živimo, jel? Ja mislim da mi od toga živimo. Ja se sećam, recimo, jedna stvar koja je meni jako iznenađenje.
sarađivala kada je Sarajevo, baš s iste 92. godine, bilo okupirano i onda je Miloš Vasić, prvi srpski novinar, ušao u Sarajevo i rekao, ej, kad god prestane granatiranje, kaže, odjedno se otvore kafići i kaže, ljudi piju kafu. I mi je to bilo jako neobično. Ko je to sad jedna žilavost, žudnja za životom? A onda smo, mislim, sličnu stvar osjetili 99. godine ovde. Da je jako bilo važno uhvatiti taj trenutak, recimo, između dva bombardovanja, tipa, ni za šta posebno, nego napriti ručak. Samo za normalno. Samo da se, ukoliko god možeš, vratiš u tu normalnost za koju znaš da je sad suspendovana i da te čeka u jednom vremenu kada se sve to smiri. Ja mislim da tim crpljanjem tih zaliha mi zapravo preživimo tako loše trenutke koji, kao što smo mi videli 90-ih, mogu da se protegnu i na periode od jedne decenije otprilike. Pa i dve. Pa da. Dobro. Šta će sad dalje biti sa tetralogijom? Znači, ja pišem intenzivno treću knjigu te tetralogije. Tetralogija sama je prilično kronološki kompaktna. Ona počinje u oktobru 1991. godine sa knjigom U potpolublju, prvih šest meseci 1992. godine u knjizi Anđela i preostalih tri meseca do oktobra 1992. u knjizi Arkadija. I onda četvrta knjiga je epiloška. Tako da mi pratimo te glavne junake, protagonistu, pripovedača i njegovu suprugu Anđelu, po kojoj se ova knjiga i zove, koji pokušavaju u čitavoj toj naglo promenjenoj realnosti, koja je njima takođe izvukla tlo pod nogama, da uspostave neku vrstu balansa i sami sa sobom i sa društvom oko sebe. Tako da je to jedna tako intimno društvena romansa. Da, ima mnogo definicija, ali meni se sviđa to što si, kako god, uspeo da zauvek zakopaš sve one kritičare koji su posle Ninove nagrade rekli, ah, ovo je kao te blazirane salonske tipove koji ništa nisu uradili. On je kuvar, ova knjiga je incident, ništa više neće uraditi. Eto, nama onoliko književnog festivala od Vladimira Sanijevića i toliko još knjiga. To mi je jako, to je velika pobeda. Pa hvala ti zaista, ali mislim sve te javnosti, recimo, ne znam, ono Bob Marley-a nikada nisu baš voleli na Jamajci. I to ima, mislim, na raznim jezicima ona ista mudrost da nisi prorok u sobstvenom selu. I, nažalost, naša javnost je mala, često je zagušta, robuje od tog jednog provincijalnog sadržaja i ima jako mnogo prosto, eto, tako zavidljivosti, da kažem, i najrazličitih energija. Da, u toj javnosti. Pritom, evo, videlo se i do dana današnjeg da je sve to bio jedan veliki ekses, zapravo to sa Ninovom nagradom. Mislim, to ljude, mislim, pa nekako, mislim da je u stvari došlo do jednog kursusa, ajde tako da kažem, i greške, da se mladom autoru da za prvo delo i tako, što su sve neko veliko no-no u srpskoj književnosti, jer tu mora da se zasuka rukavi, pa jedno 40 godina da se tu ozbiljno rembači, pa ćemo onda da vidimo hoćemo li te u neki lažni nazovi. Ako ne umre pre toga. Da, ali ako umre još bolje, to ono što izdavač reče kad je umre onaj pisac, ja kažem, je umre čovek ovaj, kažem, jer ono... I to nije bilo Laguna, to je neki drugi izdavač. Da, neki drugi izdavač, rani izdavač, ali poenta je kao di mrtav pisac je divan, ne traži honorar, ovaj ne dolazi u redakciju ništa da govori i dobro se prodaje, pošto naša kultura jednim svojim delom, i to je ono što je njena velika, velika boljka, jeste fascinirana mrtvima. Naročito književnost. Naša književnost i naša, naime, kulturni milje sa prezirom gleda na savremene stvari. Pa onoliki Crnjanski je to doživeo. Pa to sad, meni kad kaže, jao, kako se ovi danas pisali, a gde, šta smo imali ranije Crnjanski? Ej, pa Crnjanskog su pljuvali, gađali, jurili ga, mislim, vređali ga na sve strane. Pa to nema osobe koja to nije prošlo u prošloj domaćoj književnosti, ima da bi se konačno dočepala one druge strane kad je mrtva i onda joj prave spomenike, stavljaju čitanke i tako dalje. Tako da to, mislim, kada čovjek reši to sam sa sobom, onda su stvari više tragikomične, ali ka komičnom, nego ka tragičnom. Vladimir Sanijević je prevario provinciju i uspio u mladosti. Mnogo hvala za ovaj razgovor. Trebao nam je još i ranije. Ti je Anđela, Lagunino izdanje. Čitajte i setite se da vam se nikad više ne bi desilo da vam neko prodaje priče kako nam je tad bilo bolje. Nije, stvarno nije. Ostanite tu. Ovo je vaš Studio B i vrlo brzo se vraćamo.